U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. U 8. nedelju po silasku Svetog Duha na apostole, draga braćo i sestre, čusmo iz Svetog Evanđelja priču o čudesnom umnoženju hlebova. Ovo smo mogli da pročitamo u Svetog Evanđelja po apostolu Mateju, a u isto ovoj 14. glavi mogli smo da pročitamo da se Gospod usamio, to jest da je izašao iz grada i otišao u pustinju po saznanju da su njegovog krstitelja i preteču ubili. I samim tim dao je i nama primer kako treba da se ponašamo u životnim okolnostima kada nam ne ide baš sve najbolje, kad nismo najsrećniji, kad se jave problemi. Nažalost, velika većina nas se prvo seti ljudi, odnosno svojih prijatelja, od kojih očekuje pomoć, a Gospod nam je dao primer da treba da se povučemo u pustinju svoga srca i da zavapimo Bogu, jer u Bogu je spasenje. Najpre treba da se obratimo njemu sa molbom kada imamo probleme. Nažalost, svedoci smo da mnogi od nas obiđu ne samo druge ljude, već čak i ona mesta poput raznih gatara i vračara, pa kada vide da nigde nema spasenja, onda se sete Boga i crkve. Kada je Gospod, čuo ove reči, krenuo je ka pustinji da se osami i da se moli. Međutim, veliko mnoštvo naroda, kao i uvek, išlo je za njim, tražeći isceljenje od telesnih i duševnih bolesti, samim tim i spasenje. I kako možemo pročitati, Gospod im se smilova i isceli njihove bolesnike, i ne samo to, već podučavaše narod u veri, u nauci Hristovoj. I toliko im je besedio da su na kraj učenici njegovi, sveti apostoli, prišli moleći ga da otpusti narod, jer je već kasno, s obzirom da je mesto pusto, kako bi se narod snašao i otišao u obližnja mesta i kupio hranu. Nije Gospod zanemario, braćo i sestre, ovaj narod, nego je očekivao od svojih učenika, od svetih apostola, da pokažu milosrđe i brigu za ovaj narod. I Gospod im reče: nemoj da idu, podajte im, vi neka jedu. A oni mu odgovoriše da nemaju ništa do samo 5 hleba i 2 ribe. A naroda beše 5.000, osim žena i dece. Znači, bilo je mnogo više od 5.000 ljudi. Gospod takođe nam daje primer, zahvaljuje se Bogu, moli se, vrši blagodarenje i čudesno umnožava hranu, razlomi hleb, pre toga naredi ljudima da stetnu grupama po 50, po travi, po ledini, i jedoše svi, nasitiše se i preteče 12 punih kotarica.
Zaista, braćo i sestre, ako pogledamo, ovo jeste veliko čudo. Ne samo zato što je Gospod utolio glad ovoliko ljudi. Gospod je, ako gledamo i kroz Stari Zavet, mnogo puta hranio svoj narod u pustinji. No ovoga puta Gospod je predskazao šta će biti sa njim. I ovo je praslika i svete Evharistije, svete tajne pričešća. Jer Gospod je rekao, uzmite u svetoj Evharistiji, uzmite, ovo je telo moje koje se za vas lomi na otpuštenje grehova. I Gospod je prelomio hlebove i podelio narodu i bilo je čak i višak, tako da je ostalo 12 punih kotarica. Takođe ima dosta simbolike, braće i sestre, u ovim brojevima, 5 hleba i 2 ribe. Ako znamo da mi ljudi imamo 5 čula i da se sastojimo od duše i tela, no kao što smo mogli iz ove priče da zaključimo, i to je nedovoljno. Dešava nam se da sa svojih 5 čula i u duši svoje osetimo kad postimo da to nije dovoljno, da to nije dovoljno strog post, ili kad se molimo da to nije dovoljno. Ali Gospod nam je ovim primjerom ukazao, kao što je rekao svojim svetim apostolima, dajte i to što ima, bez obzira što nije dovoljno molitve, ili što je molitva mehanička, dajte i to, a Gospod će to na čudesan način umnožiti. Zato, draga braćo i sestre, ugledajmo se uvek na našeg Gospoda, trudimo se da ispunjujemo njegove svete reči, sveti zapovesti, molimo se Bogu, činimo dobro jedni drugima, sećajmo se onih koji oskudevaju, ne bi li se i mi jednog dana našli sa desne strane našeg Gospoda i tako ušli u Carstvo nebesko. Amin. Priđite sada da uzmete naporu.